Život. Zaista smo uspešni u njemu samo kada naš uspeh ima pozitivan uticaj i na druge. Zato se brinemo ne samo o zdravlju pacijenata širom sveta, već i o našim zaposlenima kroz dobro vođstvo i dobru praksu upravljanja. To nas motiviše u našem radu u Krki, da je vidimo kako raste i uspeva i da se razvijamo zajedno sa njom. Naša dobra dela i humanitarne aktivnosti doprinose prosperitetu društva u celini. Podržavamo zdravstvo, nauku, obrazovanje, sport i kulturu. Razumemo da je priroda od vitalnog značaja za naše zdravlje, stoga sa zahvalnošću prihvatamo njenu raznovrsnost i osiguravamo njeno očuvanje za buduće generacije. Jer znamo da nisu važne samo generacije koje su ovde danas, već i one koje će doći posle nas. Zato delujemo održivo, čuvajući prirodu i pomagajući pojedincima i društvu da žive zdrav život.